republika, tu moj narod vjekovima živi, to je moja srpska republika. Mi nećemo ispravljati Drinu, zidat ćemo mostove i skele, majka ćerku zagrljaj traži, hoće tugu i radost da dijele, hoće da te zgaze ko da si sirota, za tebe je dato 1000 života. Neće te ugasiti niko, ne damo te srpska republiko. Mi smo puno učinili da svijet prizna pravo naše na državu. Sada se već sve više govori o pravu na suverenost i o pravu na ujedinjenje. Očekujemo da je naredna godina definitivnog uspjeha srpskog nacionalnog programa, oslobađanje i ujedinjenja svih srpskih država. Neće te ugasiti niko, ne damo te srpska republiko. Malo je političara u Srbiji unazad nekoliko godina koji se mogu podičiti takvim rejtingom kao što ima naš današnji sagovornik. Za gledaoce radio-televizije Vikom iz Banja Luke danas razgovaramo specijalno, odnosno ekskluzivno sa gospodinom Tomislavom Nikolićem, liderom Srpske napredne stranke. Gospodine Nikoliću, kad pogledamo unazad političko stanje, političku situaciju u Srbiji, ima li žala da ste nešto propustili, da ste ipak mogli doskočiti do najvišeg mesta u ovoj zemlji s obzirom na milionsku podršku birača u Srbiji? Pa naravno da ima, ali nije mi to ograničavajući faktor zato što bih posle prvog poraza verovatno napustio politiku. Ali mi je, ostaće mi taj, možda ću ja i nadmašiti, ali ostaće mi taj predsjednički uspeh na izborima, rekao bih, sa 2.100.000 glasova i poraz na tako velikom broju glasova sa razlikom od 80.000 glasova. Ostaće mi kao nekakva teskoba. Nisam ja tu previše tužan, borim se i dalje. I naše vreme dolazi
I valjda dolazi to vreme demokratije kad ćemo da smenjujemo na vlasti, a ne stalno da gledamo jedne iste. Ali ostaće mi tako neki osjećaj da možda nisam sve uradio. Imao sam ja ograničenja stranačka kojima je bio cilj da ne pobedim, ali to je sad iskrivalo i nije ni bitno. Ali da me neko pitao pre tih izbora koliko glasova mislite da osvojite i da pobedite, ja bih rekao 1.800.000 glasova je dovoljno za pobedu. Ali kad se osetilo da ću ja da imam toliko, onda je zaista moj suparnik angažovao kompletnu Srbiju i naravno tada se umešao zapadni faktor koji je pretio ukoliko ja pobedim, padale su akcije na berzi ako ja pobedim, bio referendum Evropska unija ili samoizolacija i nisam stigao do te najviše stepenice kao ličnost, kao pojedinac, a i kao Srpska radikalna stranka imali smo u 2 navrata najviše glasova, a nismo uspevali niti da formiramo vladu, niti da budemo u vladi koju bi neko drugi formirao. Tako da kad sumiramo ovih 19 godina bavljenja politikom, jedina stvar zbog koje se čovjek bavi politikom je učestvovati u vlasti, a uz tolike uspehe i pobede, naravno i poraze, ja to još nisam doživeo, pošto onaj period u kome smo učestvovali u nekakvoj vladi koja je samo ratovala i borila se protiv terorizma, to i ne računam u pravu učestvovanje u vlasti u kome biste došli do izražaja sa svojim idejama i sa svojim programom. Dakle, ne zaustavljam se na ovome, ja mislim da je Srpska napredna stranka na odličnom putu i sad sve zavisi od toga koliko će dugo da traje ovaj period u kome nema izbora. Ako izbora ne bude za 2 godine, možda budemo i prvi, a ako budu u nekom kraćem roku, mi smo sada sigurno već osigurali 2. mesto na srpskoj političkoj sceni, a ponavljam, uskoro će doći vreme demokratije kada će se prvi i drugi smenjivati na vlasti u Srbiji. Znači li to da se neće ništa bitnije menjati u strategiji političkog delovanja vašeg u narednom periodu? To znači da ću ja nastaviti da vodim Srpsku naprednu stranku kao što sam u poslednjih 6 godina vodio Srpsku radikalnu stranku i da ću učiniti sve da Srpska napredna stranka stigne do nivoa koji sam ja sebi projektovao kao nivo Srpske radikalne stranke. Nažalost, mi smo se razišli politički, tako da ću morat ću da spojim te glasove koje smo nekad imali kao jedinstveni, morat ću da učinim sve što je moguće da Srpska napredna stranka osvoji te glasove, pošto ne mislim da će Srpska radikalna stranka napredovati ili će bar sačuvati nekakav svoj nivo, ali što se tiče ideologije, nastupa, političkog delovanja, odnosa prema istoku i zapadu, odnosa prema aktualnoj vlasti, odnosa prema srpskim problemima u bivšoj Jugoslaviji ili šire, moći ćete da uvek prepoznate onu tanku nit koja je Srpsku radikalnu stranku polako okretala da postane prihvatljiva za mnoge građane Srbije. To ćete prepoznati. Ja neću da se menjam jednostavno. Ja sam promenio ime stranke u kojoj sad nalazim, ali uopšte ne mislim da menjam ono što je bilo prihvaćeno kod građana Srbije, ono što je bilo jedina alternativa režimu Borisa Tadića. Znači, ništa novo, samo mnogo novih ljudi koji se ili nikada nisu bavili politikom, ili su bili u drugim političkim strankama, ili su bili u radikalima i prilika za te nove ljude da izađu iz senke. Mi, na primjer, svakog petka imamo konferenciju za štampu koja drži neko drugi u stranci. Jednostavno, uz ekonomski tim koji je već predstavljan i vladi Republike Srbije kao oštra konkurencija, mi ćemo uskoro predstaviti timove koji će voditi Srbiju, ja se nadam, posle sledećih izbora, ali posle onih tamo, u to sam potpuno ubeđen. Upravo sam to hteo da vas pitam, da li je kompletna srpska politička scena u senci jednog čovjeka, predsjednika Srbije? Nažalost jeste i on to opijen je tom svojom veličinom, izbornim rezultatom koji kada analizirate i nije baš tako dobar i briljantan kao što se on ponaša i
zapažam da kako stari i postaje zreo političar, da sve više isplivavaju nekakve mane koje biste očekivali od mnogo mlađeg čoveka. Naprimjer, u onoj nestašici gasa. Mi smo jednog dana imali izjavu ministra za energetiku koji je rekao, nažalost, Mađarska nema rezervi gasa i ne može da pomogne Srbiji, da bi sutradan televizija objavila kako je predsjednik Republike Srbije obezbedio gas iz Mađarske. I ja, koliko se već bavim politikom, upoznao sam mnoge, Borisa Tadića najmanje, pošto je dugo bio u senci drugih ljudi koji se bavili politikom, ali ja tu prepoznajem tu želju Borisa Tadića da vlada. Potom je vlada Republike Srbije izložila svoj ekonomski program za izlazak ili za bar preživljavanje u finansijskoj i monetarnoj krizi koja stiže Srbiju, i to su izložili predsjedniku Srbije. I onda smo mi svi saznali da je predsjednik zadovoljan programom i da predsjednik odobrava taj program, da bih ja u Skupštini morao da pitam, izvinite, a kad će građani Srbije da saznaju kako izgleda taj program? Kad ćemo mi da znamo šta ćete da uvozite, šta da izvozite, a ne samo predsjednik i njegovi prijatelji? I evo sad su mi javili danas da imamo neki sastanak šefova poslaničkih klubova, da poslanička grupa Demokratske stranke traži da se vlada obrati Skupštini i izloži mere kojima bi se prebrodila kriza, i to znači mesec dana nakon što je predsjednik Srbije saznao kako izgledaju te mere za koje nema efekata i uopšte se nisu ni pitanje da li uopšte i postoje. Znači, to je želja Borisa Tadića, da potpuno dominira u Skupštini, da dominira u vladi. Izabrao je mirnog čoveka koji bi mogao da vam pravi analize i pomogne da vodite zemlju ili da vodite vladu, ali nikad... Za premijera. Tako je, za premijera, koji mora da stoji pred njim mirno, to je očigledno, koji neće moći nikada mu se suprotstavi. Praktično, protivustavno preuzeo ingerencije vlade pod svoje okrilje. Radio je to i Slobodan Milošević. Uvek je onaj ko vodi najjaču političku stranku smatrao da on sad treba da preuzme i čast i odgovornost za sve što se u zemlji desi, i uvek su gazili predsjednika vlade. Znalo se da taj predsjednik vlade samo obavlja funkciju, a da je pravi predsjednik vlade u stvari onaj ko je predsjednik Srbije, zato što smo mi tu nekako podeljeni kao ličnosti. Čak i ja sam se uvek dvoumio da li da se kandidujem na predsjedničkim izborima, pošto znam koliko Ustav malo daje ovlašćenja predsjedniku Republike, a onda se probudi se u vama nekakav ratnik, borac, hajde da se odmerimo 1 na 1, tu su već lični kvaliteti dolaze do izražaja, ne kvaliteti stranaka, i tako se ljudi kandiduju za predsjednika, i onaj ko pobedi preuzima na sebe obavezu da kurtoazno prima ambasadore, predsjednike država, posećuje druge države, a sav gori zato što vodi najveću stranku u zemlji i hteo bi da vodi i državu. I naravno, kad nemamo predsjednički sistem, onda oni uzurpiraju tu vlast, a mislim da bi prava mera bila da predsjednik Srbije uvek bude jedan od najuglednijih građana Srbije, čovek u koga imate poverenja, tako je, da se ne meša previše u politiku, može da je sprovodi, a da u stvari predsjednik vlade bude onaj čovek koji na svoja leđa preuzima odgovornost, koji preuzima i čast ako sve ide kako treba. E sad, Boris Tadić je zaista previše uzeo, i to se vidi po postupcima prema poslanicima, strankama koje su u koaliciji s njim. Kad ga previše pritisnu ili ucene, on odmah zapreti novim izborima. Mislim da sam u razgovorima sa stranim diplomatama u Beogradu, posebno zapadnim, osetio da, iako je on njihov miljenik, pulen, glavna karta, jedini sagovornik, ipak i oni ne mogu da se otrgnu utisku da nema previše demokratije u zemlji u kojoj je jedan čovek sve. I to će biti veliki problem Borisa Tadića u narednom periodu, ali šta da mu radim? Kakvi su vaši lični odnosi, pošto se u javnosti često spekulisalo
da se viđate s predsjednikom, ne viđate, da imate neke dogovore, nemate dogovore i tako dalje? Ja mislim da ću iduće nedelje da se vidim sa Borisom Tadićem, zato što kad protekne mesec ili dva, nagomilaju se pitanja koja ja nemam kome drugom da postavim nego njemu. I tako je bilo kad je visio aranžman sa Ruskom federacijom, energetski sporazum, potom kada je... Koji je Dinkić pokušao da ruši sve. Da, koji je deo vlade pokušao da ruši. Deo vlade. A to je najgore u svemu tome što taj deo vlade i dan danas sprečava bilo kakvu saradnju sa Ruskom federacijom i vraćamo se vratno na to. Naravno da sam ja za to da Srbija bude u Evropskoj uniji, ali ko misli da Srbiji ne treba Ruska federacija, taj se grdno vara. I bez toga ne možemo da budemo autoritet ili tako uređena zemlja da budemo član Evropske unije. Ali energetska kriza je bila, nije bilo gasa u zemlji, postavilo se pitanje šta i kako dalje. I tada sam se obratio Borisu Tadiću zato što mislim da ja tako želim da se bavim politikom i mislim da kad mi pobedimo da ću imati bar dužnost, obavezu pa i čast da sa predstavnikom opozicije razgovaramo o problemima koje država ima. Potom je bila priča o Kosovu i Metohiji, sad se već nagomililo dosta toga i mislim da ćemo da se vidimo. Kakav je naš odnos? Ja poštujem to što je on mene pobedio. I mislim da sam to pokazao i kad je bila inauguracija, prvi sam ustao da mu čestitam. Jer je to bila ipak borba u kojoj sam ja izvukao maksimum koji jedan pripadnik opozicije pritisnut Zapadnoevropskom unijom može da ostvari u bilo kojoj drugoj zemlji. Dakle, to je bila bezmalo briljantna pobjeda. Da sam ja imao naklonost koju je imao Boris Tadić, onda bi odnos bio strahovito veći u moju korist. I ja znam da je on opasan politički suparnik, da je ponekad previše opijan moći koju ima i da to ponekad utiče na njegove poteze. Znam da u njegovoj stranci ima mnogo ljudi sa kojima ne bih mogao ni kafu da popijem, da su za ovih 8 godina ogrezli u mito, korupciju i kriminal i da on to ne raščišćava. Znam da ćemo biti suprotstavljeni za dugo godina. Ja sam od njega stariji, nestaću ja sa političke scene, ali će ovu stranku uvek da vodi neko ozbiljan i ova će stranka od momenta od kad je osnovana pa sve dok postoji Srbija biti veoma ozbiljan politički faktor. Uspostavio sam takve odnose da on ne mora da strahuje kad mi pobedimo da li će da bude zbog besa nečeg ili hira u zatvoru. Ja uopšte ne strahujem da bi moglo da mi se desi kao u vreme Slobodana Miloševića da me neko otera u zatvor zato što se bavim politikom. Bezbednost ljudi kojima smo okruženi je potpuno ukoliko su oni pošteni. Porodica naših, prijatelja naših. Znači, uspostavili smo odnose u kojima se više ne proganjaju politički suparnici. I to je možda najbolje. Nisam siguran da bih to sa nekim drugim članovima njegove koalicije, da bih mogao da uspostavim takav kontakt. Nemamo saradnju po pitanju vođenja države, izuzev kad su važna nacionalna pitanja i kad se ja potpuno slobodno izjasnim, pa ponekad to bude i podrška onome što radi Boris Tadić, a ponekad bude i napad na njega. Dakle, vodim svoju politiku i gde se sastanemo, sastali smo se, gde se razdvojimo, razdvojili smo se, ali nećemo biti u jednoj vladi. To je ono što su priželjkivali ostali iz opozicije, da nas gurnu, da nas odgurnu od sebe, da nas gurnu u saradnju sa Borisom Tadićem. Šta to meni treba? Ja se ne bavim politikom da bih bio nečiji saradnik u vlasti. Ja se politikom bavim da naša stranka vodi državu i da nam u tome pomognu drugi i bavim se politikom da pokažem kako sve to može mnogo bolje i poštenije, a kako da to pokažem ako se priključimo onima za koje svi mi govorimo da ne rade dobro i da nisu pošteni. I to je taj naš odnos. I drugi ljudi sarađuju sa predsjednikom države i to se vidi po pojedinim potezima, a njih je nešto sramota da kažu ili da priznaju. Mene nije sramota zato što sam prošao kroz taj period kada mi je recimo u Srpskoj radikalnoj stranci bilo zabranjeno da kontaktiram zapadne diplomate. I dan danas ta zabrana postoji u Srpskoj radikalnoj stranci.
kao da će neko da me kupi, kao da će neko da me otme, kao da će, evo sada u našoj stranci bar 10 članova predsjedništva stalno ima kontakte sa nekim ljudima sa zapada, pa kad bih ja sumnjao da će oni svi da me izdaju, gde bi mi bio kraj? A mnogo više volim da engleski ambasador, američki ambasador, nemački, ruski, od mene saznaju kako izgleda stranka, njen profil, čime će da se bavi, kako će da nastupa, nego da to priča Boris Tadić. Kada ode u moje ime, a to znači veoma negativno i da bi trebalo prvo da istružem rogove koje mi on sigurno postavio na glavu, kao da sam... To je, znači, otprilike naš odnos koji je, čini mi se, normalan odnos u državi. Nismo tako suprotstavljeni da bih ja vodio narod na ulicu da ga smenim, a nismo ni tako povezani da bismo kao u Nemačkoj od dve najjače partije napravili vladu. Negde u sredini se nalazimo i tako će biti sve dok postoji naša stranka, izuzev nekog teškog loma u kome bi svaki građanin Srbije trebalo da pomogne da se Srbija izvlači, a što bi trebalo znači i sve političke stranke. Dakle, možda ako se ova kriza produži, a minus u budžetu Srbije izgleda će ove godine biti možda i 2 milijarde evra, možda će sve političke stranke morati da kažu, evo, uzimamo deo odgovornosti za ovo što se dešava i to više nije vlast. Iskreno rečeno, sada je mnogo, ili će biti, još uvek nije, ali bit će mnogo lakše da budete u opoziciji nego na vlasti. Spomenuli ste nacionalne interese. Utisak je mnogih, moj lični utisak, da Srbija od uvođenja višestranačkog sistema ne postoji, odnosno nema jedinstven nacionalni program. Ne postoji, utisak je taj zajednički imenitelj nacionalnih interesa oko kojih nema sporenja, bilo da je u pitanju vlast, bilo da je u pitanju opozicija. Upravo ste počeli to raspadom Jugoslavije kada smo imali različita mišljenja o tome. Kada smo jedni išli dobrovoljno u rat, a drugi skidali vojsku s kamiona. Zato što tamo preko Drine i Dunava nisu naši interesi, nije to naša zemlja. I nastavilo se to i u borbi za odbranu Kosova i Metohije. U oružanoj borbi imali smo otpora od svih stranaka koje su potom došle na vlast. Zašto su građani Srbije iscrpljeni tim desetogodišnjim ratovanjima, primamljeni obećanjima o brzom članstvu u Evropskoj uniji, ogromnom novcu, investicijama, kapitalu, u roku od godinu dana izabrali one koje su najviše mrzeli da vode državu. Potom je ta vlast počela da beži od Kosova i Metohije, uopšte nije pominjala taj problem, počela da izručuje ljude u Hag. Dodatno smo se posvađali oko svega toga. Zatim je Evropska unija najverovatnije Tadiću i Koštunici otvoreno rekla da nema članstva dok ne priznamo nezavisnost Kosova i Metohije u nekom obliku. I dugo godina sam u kampanjama gubio od Tadića koji je govorio nisam optimista, pre će biti nezavisno Kosovo nego u sastavu Srbije, ili je govorio Evropska unija nema alternativu. Znači, nema žrtve koju ne treba podneti da bi smo bili član Evropske unije i to je, čini mi se, volio bi da sam u pravu, čini mi se da je to otklonjeno u velikoj meri i sad ako analizirate ono što govori Boris Tadić ili ono što smo mi radili sve ovo vreme, vi sad i ne vidite neku veliku razliku. Naime, Vuk Jeremić koji je portparol Borisa Tadića i on preuzima na sebe odgovornost da se i posvađa sa ovima iz Evropske unije, sve češće veoma oštro govori o Kosovu i Metohiji u smislu taj uslov ako budete postavili ne računajte da ćemo biti član Evropske unije. To nisam mogao da očekujem da ću čuti od nekog iz Demokratske stranke. Demokratska stranka Srbije je već tu potpuno jasna, mada je prelazak u opoziciju shvatila kao priliku da zaboravi svoje ciljeve i svoje angažovanje za vreme dok je bila na vlasti. Tako da sad potpuno stopira priču o Evropskoj uniji u svakom obliku i uključuje se konačno i u borbu protiv ovog statuta koji je Skupština Vojvodine donela i koji je veoma opasan i rigidan.
To je još jedini, rekao bih... Izvinjavam se, u isto vreme crtaju se nove mape Federacije BiH. Da, vraćamo se naravno i na Bosnu i Hercegovinu. Znači, ako bih sada gledao u čemu se mi to slažemo ili ne slažemo, čini mi se da smo se u velikoj meri složili oko sudbine Kosova i Metohije. Po prvi put više nemate ozbiljnog političara koji će reći pa dajte da to sklonimo s vrata, da idemo u Evropsku uniju. Do sada je to preko 60% političara govorilo, danas je to palo možda i na 20% i to više ni u narodu nema utemeljenje. Oko Vojvodine ćemo se sporiti i ako Demokratska stranka bude uticala na svoje poslanike u Skupštini Vojvodine da povuku predlog statuta, mislim da smo došli do dobrog rešenja za Vojvodinu. Ostaje nam sad priča o susedima i o srpskom narodu koji se nalazi u drugim državama. I to je priča koju dvostrano, trostrano treba posmatrati. Makedonija je država koja ima strahovite probleme s kojom Srbija nema probleme, imaće probleme sa onima koji budu iscepali Makedoniju. Crna Gora je velika rana koju, ne znam, ne možemo da... Mislim da nikad ne može da zaceli. Mogu građani Crne Gore svi da postanu Crnogorci, da nema više ni jednog Srbina, da nema ni Srpske pravoslavne crkve, da nema ni srpskog jezika, ali tu ranu neće moći da prebole. U tome je učestvovao Boris Tadić, ali ni Vojislav Koštunica nije učinio sve što je mogao sa funkcije predsjednika vlade Srbije, odnosno bio je obmanut pričama svojih saradnika da referendum neće da uspe. To malo podsjeća na period Miloševića. Podsjeća s tim što je Milošević bio oslonjen na službe, a Koštunica je bio oslonjen na neposredne saradnike u kabinetu koji su uglavnom iz Crne Gore i koji su mu bili reper. Ako oni kažu većinski će biti za Srbiju, gotovo je, znači bit će većinski za Srbiju. I to je bila velika obmana i prihvatio je uslove referenduma kakvi ne postoje nigde i mi sad ostalo smo negde sa Crnom Gorom bezmalo u sukobu. Bezmalo u sukobu. Priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije od strane Crne Gore nas je bezmalo uvelo u sukob. Nećemo da ratujemo, Bogu hvala, ali ovo je sukob između dve države, između dva dela jedne države. I sad dolazimo do Hrvatske, od Koštunice, preko Đinđića, Tadića, svi su se trudili da sarađuju sa Hrvatskom, a naša priča o tome da Hrvatsku prvo treba naterati da reši sudbinu Srba koja je proterala, je ostajala nekako po strani. Čak bila remetilački faktor. Naravno, ja sam u poslednje 3 godine odustao od toga da govorim o velikoj Srbiji i to svi u stranci znaju i svi su bili s tim saglasni, pošto to znači rat, a to kom detetu sad da kažete, jednog dana ćemo ratovati. Međutim, stari ljudi umiru, mladi se ovde socijalizuju, zapošljavaju, završavaju škole, grade kuće, žene udaju. Očigledno da nekog velikog povratka neće biti, ali je tamo imovina. Dok Hrvatska ne reši taj problem i dok svi ne budu potpuno obezbeđeni da mogu da prodaju, da mogu da uživaju svoju imovinu, sa Hrvatskom treba imati evo ovako nekakve odnose u kojima stalno jedni drugima nešto zameramo, a zašto i ne bismo? I treba postaviti uslov da Hrvatska ne može da bude član Evropske unije ako nije rešila pitanje. Ja ih ne optužujem za genocid. Teško je reći za bilo kome da je počinio genocid, mada je masovnih ratnih zločina bilo. Činili su ih i Hrvati i neki Srbi, Albanci i muslimani. Ovo je bilo vreme kad su što masovniji zločin, to je veći uspeh se činio. A sad ostaje Bosna i Hercegovina. I ja tu posmatram samo Republiku Srpsku, iskreno. Mada sam više puta zbog toga, čak jednom u jednoj kampanji u Bijeljini na mitingu najave me kao našeg dragog gosta iz Srbije, Tomislava Nikolića. Ja kažem, nisam gost iz Srbije, Bijeljina je Srbija i bude Srpska radikalna stranka u Republici Srpskoj kažnjena sa 10.000 konvertibilnih maraka zbog te moje izjave na mitingu. Jedna moja knjiga ima naziv I Bijeljina je Srbija. Znači, od toga nikad neću da odustanem. I veoma često sam razgovarao sa zapadnim diplomatama o tome šta je u stvari za njih Bosna i Hercegovina, šta je Republika Srpska. I ukazio im na to kako su te terazije otišle
sa entiteta koji je bio skoro država. Republika Srpska sišla ispod nivoa pokrajine. A Kosovo i Metohija koji je bio pokrajina u sastavu Srbije otišao na nivo entiteta, otišao na nezavisnost. U očima Zapada i u priznanjima Zapada. I pitao sam često, kad vi mislite građanima Republike Srpske da omogućite da se referendumom izjasne o tome u kakvoj državi žele da žive? Da li žele da žive u nekakvoj zajednici i sa federacijom i sa Srbijom, da bude simetričan odnos i prema Srbiji i prema federaciji? Da li žele da budu nezavisni pa da sa Srbijom prave federaciju, s tim što naravno i sa svojim komšijama Republika Srpska mora lepo da živi i treba? Ili mislite ovako da se preganjaju, da se nadglasavaju, da ukidate jednu po jednu ingerenciju Republike Srpskoj dok nekom tamo ne padne mrak na oči i kaže više ne damo ništa, da vidimo šta ćete nam raditi? To je moj stav. Pitao sam onda da li su ikada razmišljali u ovih 20 godina da srpski narod treba nešto da dobije i da mu ne treba više večito uzimati. I šta je kompenzacija za sve što nam uzimaju ili gde je kraj onoga što nam uzimaju. I sad svi imaju nekog svog šefa koji, oni mogu iskreno da vam kažu šta misle, ali imaju nekog tamo šefa ili neku vladu tamo univerzalnu koja ih vodi, koja im diriguje. I nikada tu dvoličnost neću moći da prihvatim. Jednom sam u Skupštini tu rekao, možemo i mi tako, mogli bismo dvolično se ponašamo, ali nam fali 100 miliona ljudi. Amerika može da kaže, Kosovo treba dobije nezavisnost, u Gruziji nema nezavisnosti. Rusija može da kaže, u Gruziji ima nezavisnosti, na Kosovu nema. Može im se. A mi sad treba sebe negde da nađemo. I onda kad su me optuživali za to odustajanje od velike Srbije i priznavanje Hrvatske na ograničenim granicama, ja sam postavljao pitanje, a na čemu mi baziramo svoju odbranu Kosova i Metohije? Na tome da je Srbija član Ujedinjenih nacija u granicama sa Kosovom i Metohijom. Na čemu Hrvatska bazira odbranu od nas? Na tome da je u Ujedinjenim nacijama član do Dunava. Hoćemo li mi tako da kažemo, ovde važe granice u Ujedinjenim nacijama, ovde ne važe? Mislim da je to bilo veoma hrabro s moje strane, svi moji prijatelji to razumiju, međutim napadat će me ko zna koliko još godina za izdaju. Kad ste spomenuli da ste bili kažnjeni u Bijeljini, ovo je jedna mala digresija, Srpska napredna stranka iz Gradiške je prošle godine kažnjena zbog jednog spota na kome je bio lider stranke Vinko Perić sa doktorom Dabićem, odnosno dublerom. Za taj spot su žestoko kažnjeni, proganjaju se i verbalno i materijalno. Očigledno da tamo ništa ne prestoji lepo za Srbe. Ja to posmatram dugi niz godina. Mi smo bili politički suparnici Milorada Dodika. Ja se ne slažem sa velikim brojem njegovih poteza. Uostalom, direktno se mešao u naše izbore ovde, dolazio na mitinge Demokratske stranke, na mitinge Borisa Tadića, govorio da sa mnom nema o čemu da razgovara ako bih ja pobedio, da bi to bio sukob između dve države, ali ja moram da kažem, kad god bude branio Republiku Srpsku, imaće našu podršku. S tim što je mene uvek brinulo to da Zapad hoće da kazni Vinka Perića, hoće Tomislava Nikolića, ali neće Dodika kad ide dalje od nas, kad u toj zaštiti Republike Srpske i u potrebi da sarađuje sa Srbijom ide mnogo dalje od svih nas, nikad nije bio kažnjen, nikad nije bio smenjen, nikad mu nije bilo zabranjeno političko delovanje. Onda sam uvek mislio da se nešto tu krije, da je lepo u kampanji govoriti patriotski i reći da nama nema života jednima bez drugih, ali da posle treba voditi državu 4 godine u tom smislu. Sad da vidimo, sad su ga napali sa nekom aferom. Oko pronevere. Tako je, ali znate, kad sa njima uđete u kolo, oni uvek imaju neke tegove da vam okačao noge. I vi dok igrate, vi mislite sve će biti u redu, izaću iz kola, idem pravo kući. Nije tačno, samo vam natvore tegovi i vi ostajete tu skamenjeni gde jeste. I svi ljudi koje su oni podržavali, loše su završili, pošto jednog dana ili odluči da i dalje bude krpa, da prelazi polako u diktaturu po njihovom diktatu, ili odluči da misli svojom glavom i glavom svog naroda i svoje države, tada im se direktno suprotstavlja. Znači, nisam ja taj koji daje savete, a posebno ne dajem savete ako ih neko nije tražio. Ali svakome ko
se u to kolo uhvati, savjetujem da dobro razmisli dostojanstvo države, naroda, svoje lično dostojanstvo, da ne ugrozi i tako da sarađuje. Od onog časa kad počnu s njim da razgovaraju, da znaju s kim imaju posla. Ja sam znao to u momentu kad se Srpska napredna stranka potpuno otvorila prema svim diplomatama koji u Beogradu. Naravno, postoji nekoliko država s kojima ne možemo da imamo kontakt, Albanija, Hrvatska, ali znao sam da me čeka veliki izazov. Jednom utisnenom diplomati zapadnom sam rekao malu genezu političkih sudbina ljudi koji su vodili Srbiju, a vodili sarađujući sa Zapadom, posebno sa Amerikom. Rekao, imali ste Miloševića. Sa vama je razgovarao čak i za vreme rata, za vreme bombardovanja. I bio faktor stabilnosti po njima. Tako ste imali i Karadžića. On je uvek osluškivao, pa sporazume pravio sa njima kako će kasnije da izgleda država, da se on skloni, ali kako će država dalje da napreduje. Pa ste Miloševića bombardovali. Pa ste ga naterali oterali ste ga u Hag. Imali ste Đinđića, postoji osnovana sumnja da kad je procenio šta treba da se radi na Kosovu i Metohiju, da mu otišla glava. Imali ste Koštunicu, koga je izbacio američki kompjuter, kao jedinog čoveka koji može da pobedi Miloševića. Danas nećete s njim da razgovarate. Zašto? Što je rekao da Kosovo i Metohija ne može da ide nigde. Imali ste Tadića, čini mi se da ga negde sad gubite. Šta ste vi mislili, da ja zamenim? Ja uopšte neću tako. Ja hoću sa pozicija na kojima gubite Koštunicu da krenem u saradnju sa vama. Pa ako vam je drago, drago, ako nije, nije. Ako hoćete da čujete moje stavove i moje mišljenje, izvolite u svako dobu. Ako nećete, ne morate. Samo ja više nisam prepreka. Ja više nikome ne kažem neću. Nego kažem sutra u 10, sutra u 12. Hoćete da budu kamere ili nećete? Ko hoće? Kamere su tu, ko neće? Kamere nisu tu, ja sednem sa svojim saradnicima i kažem bio je to i to smo razgovarali. Ponekad povedem Aleksandra Vučića, ponekad nekog drugog člana predsjedništva, uvek volim da svi znaju šta se radi. Znači, taj zapad je navikao na sluge, a sluge nemaju dobru sudbinu. Zašto smo mi, kad se pogleda kompletna politička situacija i scena u Evropi, pa i svetska scena, prosto se nameće jedan zaključak, neumitni zaključak. Zašto Srbija, odnosno srpski narod, njeni reprezenti i političari, nisu uspeli da obezbede bolje, da kažemo, startno mesto u toj novoj pregrupaciji sveta, na toj novoj lestvici te nametnute priče o Evropskoj uniji, ulaska u Evropsku uniju? Gde se to Srbija izgubila? Na kom delu puta? Bog će ga znati. Ja mislim da je to davno počelo kad je Slovenija krenula u ocepljenje i imala podršku Zapada. I kad je počinila ratne zločine, ocepljujući se, i nikad zbog toga nije opomenuta. I tad je zauzet neki stav da Srbi imaju mnogo veliku državu. I da ako bi ostali u granicama u delu Hrvatske, u granicama u delu Bosne, u Crnogori i u Makedoniji, da bi to bila ogromna država koja je uvek okrenuta istoku. Nikada Srbija neće biti do kraja okrenuta zapadu. Ili će bar biti tako okrenuta kako je recimo Rusija. I to znaju zapadne diplomate. Mi ćemo, daj Bože, jednog dana biti član Evropske unije. I Rusija tu nema nikakvu zamerku. Njen najveći partner je Evropska unija. Najveći partner Evropske unije je Rusija. A mi smo tu jedna kuća sa dvoja vrata kroz koje će da protiče i roba, i kapital, i projekti, i investicije, i samo da nam bude dobro, i samo da radimo. Ali iskonske veze, poreklo, vera koju ne damo nikome, koja nas vezuje za Rusku federaciju, su uvek otežavajući, limitirajući faktor za ljude sa zapada da nas potpuno razumeju. Ja sam imao prijatelje iz Amerike kome sam poklonio na engleskom Šolohova, koga ja obožavam, ruskog klasika, i on mi je rekao posle 2-3 meseca, izvini, ali ja ovo ništa ne razumem. Ja pitam, pa sam ti dao na engleskom? Da, jesi, ali ja ovo ništa ne razumem. A kako da razumem? Kako će da shvati ruske klasike? Kako će da shvati naš način života? Kako ja da shvatim kad odem
u Strasbourg ili dok sam išao u Hag, u 5 sati popodne opuste ulice. Nigde nikoga nema. U 10 sati na ulicu izlaze narkomani, policija, prostitutke, zavijaju sirene po celu noć, ujutru svi idu na posao, u 5 sati ulaze u kuće, ne izlazi više niko na ulice. Kako ja to da objasnim? Idu u kockarnice, gledaju da nadoknade život koji su izgubili. Tamo je bogat onaj ko ima slobodnu subotu i nedelju. To je bogat čovjek, a ne onaj ko ima mnogo para. Kako ja sad njima da pričam o tome koliko smo puta morali da ratujemo da bi smo spašavali svoju zemlju? Kako to u Americi da kažem kad su oni jedini pravi rat imali između sebe, a sve druge ratove vodili na daljinu? I na tuđim teritorijama. Pošalju sirotinju, sad već tehnologija takva da bombarduju godinama. Rusija više, ne možete čujete, osim Dinkića, vi ne možete nađete više političara u Srbiji koji će reći nećemo sa Rusijom. Jesi sad kriza, pale su cene energenata, sirovina, ali opet će to da dođe na neki nivo u kome će Rusija opet da ostvaruje enormni ekstra profit. I sad ima zaradu 2:1, pa šta, i to je ogromna zarada. Znači, Bog je tamo posejao, kad je sejao, tamo je posejao najviše. I sirovina, i ruda, bogatstva, zemlja je ogromna, prostranstvo ogromno. Pa i gasna kriza je pokazala da se bez Rusije u Evropi ne može. Ali je pokazala da ni Rusija ne može večito da pravi krizu. Znači, svi moraju da sarađuju jedni sa drugim. Apsolutno. Makar koliko da je Rusija jaka, ne može da drži ceo svet, da mu bude hladno, da deca umiru od zime. To možeš u Banja Luci da umiru deca i da niko ne bude kažnjen. Ali ne možeš u Parizu. Znači, mi smo u jednom svetu koji je podeljen, a prinuđen da sarađuje. I mi podeljeni kao država i kao narod. Srce na jednu stranu, interesi na drugu stranu. I to moramo da sastavimo. I nema više jednostranosti i nema više sa ovim hoću, sa onim neću. Ne, sa svakim hoću. Samo imam neke svoje uslove, imam svoje principe, imam svoj ponos, imam svoju državu i svoj narod i to branim dok mogu i branim kako god mogu i ne smeš nikad da kažeš da svoju državu i svoj narod nećeš da braniš. Mi smo u ovako teškoj situaciji na Kosovu i Metohiji zato što 8 godina vlast govori da neće da brani Kosovo i Metohiju. Sad govori da će da brani, ali sa ono malo raspoloživih sredstava što je ostalo u arsenalu. Međunarodni sud pravde i sva diplomatska sredstva. Pa šta sad? Zar će Vuk Jeremić svojom šatlu diplomatijom, svaki dan putuje negde avionom, zar će on da odbrani Kosovo i Metohiju time što dođe iz jedne države pa kaže ovi će da priznaju, dođe iz druge, ovi neće da priznaju. Juče je bio predsjednik Kipra, nama naravno drag gost, zato što Kipar nikad neće da priznaje. Zbog svoje situacije. Ali se nije ni izborio da mi uđemo u Evropsku uniju pod uslovima pod kojima je ušao Kipar. Dakle, Evropska unija da prizna. Kipar je član Evropske unije i sa delom teritorije koji ne drži pod svojom kontrolom. To ja tražim za naš ulazak u Evropsku uniju. Srbija je član Evropske unije i sa Kosovom i Metohijom koju ne drži pod svojom kontrolom. To je prosto. Znači, nije, ja volim da nam dođu prijatelji, ali to samo služi da se tada slika sa čovekom koji nije priznao nezavisnost Kosova i Metohije. Da. Pružili ste ruku i Koštunici, bez obzira na one scene iz Skupštine koje ni malo nisu ovako bile prijatne za stranku koju ste vi u datom momentu vodili. Pa kad bi tako svojim egom razmišljao, ja ne bih imao s kim da razgovaram na ulici od političara. Znači, svi smo se mi jedni od druge ogrešili, svi smo jedni drugima loše govorili. Ja nisam loše radio protiv ljudi, ali Bog zna da sam bio 8 godina na vlasti, u šta bi me upleli, u kakve bih odnose ušao, kad bih dobio te izveštaje o službi, pa kad bi počeli da mi govore kako mi neko radi o glavi, Bog zna, možda bih si ogrešio nekog čoveka. Znači, Vojislav Koštunica je načinio veliku grešku kada je naš dogovor pogazio i kad sam ja njegovim glasovima izabran za predsjednika Skupštine i posle 5-6 dana razrešen. Ta greška je njega koštala. Ja sam posle toga osvojio najviše glasova, a njegova je stranka pala na veoma niske grane. Dakle, šta sam ja tu izgubio? Ništa. Moja jedna knjiga se zove Poštenog je lako prevariti. Nije stvar u tome da ko će koga više da prevari, nego ko koga neće da prevari. Dakle, ja sam potpuno otvoreno pružio ruku Vojislavu Koštunici. Neka on razmisli. Ako misli da može sam da pobedi Tadića, vara se. Ako ja znam da mi ne možemo sami da ga pobedimo, tek oni
koji su možda i duplo slabiji od nas, neće moći. A zajedno smo opasni. Ako neće zajedno, možda ne želi da budemo opasni. Sve je sada tu u igri. Ja ne znam, mi smo imali priliku da formiramo vladu bez izbora. Koštunica to nije hteo. A posle izbora smo krpili vladu od istih stranaka koje su izrazile želju bez izbora da naprave vladu. Bez silnih troškova. I onda, ne samo to, onda su socijalisti pobegli kod žutih. Ne bi pobegli pre 3 meseca pre izbora. Pobegli su posle izbora. Izmislili priču o PUPS-u, o jedinstvenoj Srbiji i otišli sa žutima u blok koji je nezamisliv, ali u kome je više Koštunica i mi i Velimir Ilić nemamo neku veliku priliku. Možemo samo da budemo opozicija. Sad, ja sam to ponudio i rekao otvoreno da ćemo jednog dana sarađivati i mi i radikali. I nisam ja tu problem. Problem su radikali koji imaju zabranu za saradnju. Ako hoćemo da pobedimo, ako nećemo, pa najlakše mi je da kažem, baš me briga, imat ćemo mi 20%, 25%, 30% i mi ćemo da živimo sami na svetu. A gde to može? Jasno. Dakle, što se mene tiče, bit ću potpuno otvoren za saradnju. Sad sam vam rekao da nisam neprijatelj Borisu Tadiću. Jesam mu politički suparnik, ali mu nisam neprijatelj. I ne želim da imam neprijatelja. Ja znam ko mene sad, prilike, ko o meni razmišlja kao o neprijatelju. Ja čak ni o njemu ne razmišljam kao o neprijatelju. Računate li i van granica, trenutnih granica Srbije i sa druge strane Drine? U stranci smo već nekoliko puta o tome razgovarali i nismo našli stav koji bi zadovoljio sve ono što smo o tome govorili. Naprimjer, Republika Srpska, kad bi bila samostalna država, danas ona ima veliku borbu za tu svoju samostalnost. Da li bismo mi možda odmagali u toj borbi? Da li je dovoljno podržati u toj borbi sve političke stranke? Ako im je cilj da budu samostalni, podržati sve stranke, nemati suparnike. Ja sad da putujem po Republici Srpskoj i da pričam kako je tamo loša vlast i kako se tamo loše živi, ljudi će kažu, pa dobro, Nikoliću, ali ti ode za Beograd. Što ti to nama govoriš? Da to govore ljudi u ime Srpske napredne stranke, da se zna da su organski vezani za stranku u Beogradu, u ovim uslovima čini mi se da bi bilo kontraproduktivno. A opet treba ovu snagu preliti u ceo srpski nacionalni korpus. Znači, ne bih želeo da odmažem Republici Srpskoj nijednim svojim potezom. A istovremeno bih želeo da vidim tu snagu ideja koje nosimo, da li može da objedine sve srpske glasove u bilo kojoj srpskoj državi. I to je dilema koju još nismo razrešili i ima pritisaka iz Republike Srpske da to uradimo što pre. Ima mnogo ljudi kvalitetnih. Ja sam rekao da do aprila o tome nećemo da se izjašnjavamo, pošto je potrebno još u Srbiji da konačno stabilizujemo stranku, ali je očigledno da ćemo morati da se izjasnimo i da ćemo morati da imamo dobru argumentaciju za bilo kakvu odluku. Na kraju ovog našeg razgovora neki rezime se apsolutno nameće. Srbija mora u svet, ali mora i na istok i na zapad. To je potpuno jasno i to je bila ideologija i Srpske radikalne stranke u posljednje 3-4 godine skoro. To su moji govori na svim mitinzima, na svim tribinama, na svim nastupima i samo u prvih nekoliko meseci bilo je nekih dilema i otpora u samoj stranci, međutim, kad se videlo da to narod oduševljeno prihvata, onda je to postala jedinstvena ideologija, da bih ja sad bio optužen da sam potpuno preokrenuo ideologiju stranke a da me niko zbog toga nije ni opominjao. Jednostavno tako mora da bude. Jednostavno autizma u politici nema, država koja se autistično ponaša ne može da postoji, ne može da opstane. Ja mislim da je samo ta veličanstvena Kuba uspela da opstane u svetu u kome je bila blokirana i od Rusa i od Amerike. Ali je imala pomoć i od Kine, i od Španije, i od Kanade, izvukla se, Bog je postavio na najlepše mesto na svetu, izvukla se, sad se svi upiru da sarađuju sa Kubom, sad će Kuba da krene džinovskim koracima napred. Ko još? Mi. A šta da radimo ovde? Što je rekao Đinđić, kad nema više pruge, ljuljajte vagon da putnici misle da vagon se kreće. Mi moramo se krećemo. Evropska unija je pokazala
odnosno liberalni kapitalizam pokazao veliku svoju slabost, da ciklično dolazi u krize koje potresu ceo svet, u nerazumna vremena završavale se ratovima, sad sam ubeđen da je to nemoguće, i da će onda da isplivaju pod socijalnim nemirima u mnogim državama snage koje nekakvu socijalnu pravdu zagovaraju pre nego profit, i to je, čini mi se, u narednih nekoliko godina to će biti osnovna preokupacija i političkih stranaka i političara. Posle ove krize čeka nas izjednačavanje u siromaštvu, a tu se odmah levičarske partije pojavljuju kao dominantne. Mi imamo tu prednost da nam je, kako je rekao Sveti Sava, da smo istok na zapadu, a zapad na istoku. Da smo prožeti i istokom i zapadom i da će od nas da se otimaju. I u to sam ubeđen. I imamo izvanrednu poziciju i geografsku, i klimatsku, i geopolitičku, i stratešku. Jednostavno smo na mestu koje ne može da se obiđe. A još uvek smo dovoljno veliki i snažni da veliki ne žele da nas zaobilaze, nego žele sa nama da sarađuju. I to je naš put, i to je naša budućnost. Kina, Rusija, Indija, jedna nova unija koja će sigurno biti stvorena da bi izbegla da i u buduće Amerika diktira kad će biti kriza ili kad neće biti. Afrički, arapski svet, Latinska Amerika, koja je još dve države potpuno se otrgla od uticaja Severne Amerike. Dakle, toliko je toga pred nama uz razvijeni zapad koji će brzo se podigne posle ove krize i koji će ponovo biti željan da investira u one u koje do sada nije investirao. Naša perspektiva nije tako loša, ali će građani morati dobro da razmisle da li posle 9 godina ili 10 ili 11 koliko bude, da li zaista ne misle da promene vlast. I na kraju još samo jedna konstatacija. Eto, pričamo o ekonomskoj krizi, o svetskoj krizi. Kako komentarišete ove najnovije predloge mera u Nemačkoj, recimo, da se neke banke nacionalizuju? Pa to sam vam rekao da je u krizi taj liberalni kapitalizam. Da ste pre godinu dana ili godinu i po dana rekli nekome da će Amerika, Nemačka da pomažu firme koje propadaju, taj bi vam se nasmeo i rekao da uopšte ne poznajete ni političku ekonomiju, ni... Sećate se, u krizi je bila Alitalia, malo je nedostajalo da nestane kompanija, zato što je u Evropi zabranjeno da država pomaže kompanije. Sviser je nestao u takvoj jednoj krizi. Odjednom se pojavljuje ne samo banke, nego pojavljuju se privredni subjekti, preduzeća, koja ne idu u stečaj, nego im država da 500 miliona evra, milijardu evra, uz uslov da ne otpušta radnike u Italiji, u Nemačkoj, u Francuskoj, na sve strane. Ali, pazite, očigledno da svaki koncept ima svoje vreme. Ovo vreme traži nešto drugačiji koncept nego što je bio u liberalnom kapitalizmu, traži državnu intervenciju, traži da brinete o svakom radniku, da ne sme da ode kući i da mesecima ne odnese kući nikakvu zaradu. Čak je i Fiat odustao od otpuštanja radnika. Jeste, ali to je država naredila, dobit ćete novac, ali da ne otpuštate radnike. Znači, država se meša bezmalo kao u istočnom bloku nekada. Skoro. Eto, nije baš toliko, ali centralni komiteti rade. I to je sad pitanje, a kad će ponovo da se vrate na sistem koji je postojao? Nama nisu dali u vreme ove tranzicije da spašavamo nijednu firmu, nijednu banku. Čak neke su namerno likvidirane. Neke nisu ni likvidirane, zaustavljene su i dan danas ne postoji sudija koji sme da ih otera u stečaj ili su likvidne i dan danas. Znači, to je samo bilo otvaranje tržišta. Nama su rekli, šta, ne može fabrika automobila, zatvori, ne može ovaj, zatvori, ne može onaj, zatvori. Zatvori sve, mi ćemo da izgradimo nove, naravno nikad nisu ni mislili da izgrade. Sad, kad su u krizi, sad to treba iskoristiti, ali kako? Kad srpska vlada sad traži 2 milijarde, 2.200 koliko od MMF-a evra da popuni budžet za ovu godinu, a ja znam da će uslovi
MMF-a biti rigorozni, strašni. Penzije neće moći da ostanu na ovom nivou. Da će morati polovina zaposlenih iz državnih službi da bude otpuštena, da ćemo morati cene da pustimo, ne da ih držimo pod kontrolom. Bog zna šta će sve da budu uslovi MMF-a da bismo dobili taj novac. Možda će nam uzeti Telekom. Možda će jednostavno Telekom da ode za tu pozajmicu koja će samo da zakrpi budžet. Situacija je teška, ali se ovde oni koji su na vlasti ne ponašaju kao da je teška. Valjda će njih poslednja stigne. Poštovani gledalci televizije Vikom, bio je to ekskluzivni intervju sa gospodinom Tomislavom Nikolićem, liderom Srpske napredne stranke, političarem kome treba verovati. Vječnost utkala tu u mojim grudima. Kad te gledam ti mi uzdah izmamiš. Tvoje ime lice ozari. Volim svaki kamen tvoj, svaki izvor, svaku rijeku, svaki cvijet, svaku travu, šumu, planinu i brijeg. Volim tvoje nebo, sela, gradove. Tajnu znaš, svaku stopu naših djedova. Niko na svijetu nije ljepši od tebe. Moje otačbine, za ljepšu Srpsku, Republiko Srpska, volim te. Za ljepšu Srpsku,
oče Brankoviću, sutra će se svačiji trag, i tvoj i moj, pokazati ko u snegu. Ko je ko, vidjet će se, a tebi, kneže Lazare, i onome kome je oblagao ko tebe, i vama, gospodo srpski vitezovi, želim da kažem još jednu reč. I ti, kneže Stefane Lazare, i ti, Levčanine, i svi vi drugi srpski vitezovi, i ja, zajedno s vama i među vama, kakvi budemo sutra, bit ćemo dovek.